Nije, sad ću vam reći. Ljudi malo preteruju s tim honorarima. Ja sam sasvim zadovoljan, nije to kao što ljudi misle i to što pišu novine, ali ja sam čovjek koji je skroman i malo ljudi to kao, znaš, kao ja ovo, ono. Ja nisam, ja sam čovjek normalno skroman. Da, ja taj novac koji zaradim u realityu ne mogu zaraditi napolju. I nije napolju to tako sjajno, bajno. Napolju, kad uđu reality svi sko milioneri, ja napolju ovo, ono, ništa mi napolju. Ništa mi napolju, mi da napolju ne bi ulazili u reality. Može da se zaradi naravno i napolju, ali ne toliko. Naravno treba ispoštovati sve, treba izdržati, ne napraviti neku glupost, incident. Hvala Bogu, savladao sam sebe i svoje neke te, kako da nazovem, bubice i uspeo sam prošle sezone. Ove sezone obećavam da će biti još bolje. Koliko si ponosan na sebe u prethodnoj sezoni, jer si uspio da ostaneš do samog kraja? Ponosan sam jer... Mislim, nije da se nisam nadao, ja sam mislio vidjet ću da li ću, hoću, neću, ovo ono, ali ovaj, lep je osjećaj. Ne samo što sam ostao do kraja, nego što kažem nisam napravio ni jedan incident. I više sam zbog toga ponosan što nema šta da mi zameri ni supruga, ni prijatelji, ni drugovi, ni porodica, to mi je najbitnije. Tebe je ćerka zapravo promijenili skoro. Pa ne samo ćerka, generalno ja nemam više ovaj, kredita u svom životu zbog svih nekih stvari koje su mi se dešavale i u privatnom životu i u realityu, nemam više pravo na grešku jer više nisam sam i ono da kao baš me briga. Ja sam sada odgovoran za život jedan i ako sam do sada, prethodno dok sam bio sam, brukao sebe i glamirao, ne moram više, ajde da ispravim neke stvari. Znači da to dete sutra ne mora da crveni zbog tatinih nekih postupaka, tako da od mene ne možete očekivati tipa nekih incidenata, zaljubljivanja u druge žene, jer sam zadovoljan sa svojom suprugom, tako da... Ali bi neka tvoja supruga ušla za tobom? Ne, moja supruga to uopšte ne zanima, ona uopšte TV ne gleda. Ne samo reality, uopšte TV žena ne pali, tako da ovaj, ima obaveza u školi. I kako bi se ponašao kada bi Suzana Perović ušla? Pa vidi, da uđe Monika Bellucci, ne znam ko, ne zanima me, ne interesuje me. To je moja prošlost. Verovatno tu ne bi postala ni neka komunikacija, ni na nekom onom u prolazu nešto, ali ne verujem da bi, znaš, to je, svako ima svoju prošlost. Znači, prebolao si to? Da, ne samo, nego bilo koga, znači imam svoj život i mislim da ne može ništa da me iznenadi, niti da pomuti nešto mene. Miki, da li se ti to opet malo nabacio, koji kilogram je više? Smršao sam 16 kilograma u zadruzi, a vratio sam sada 7, jer sam malo jeo ponovo tih nekih proizvoda mojih od mangulice i to, ali ću sada u zadruzi ponovo, kupio sam šuškavac, te patike za trčanje i to sve, i ovaj, planiram da ponovo treniram u zadruzi. Ćeš imati ponovo svoj apartmančić? Pa nije to moje, to ko su prvi izbori, to što sam ja uspeo druge da ubedim da to pripada meni, to nije moj problem, ne njihov. A ja sam čovjek u godinama. Ne, znaš, onako, ja sam tu da im pomognem, prva pomoć, kad im je loše, dođite, lezi, spajte, čeka Miki popriča s vama. Neću nikom gurnuti u problem. Ja sam svakom koji je bio u problemu u Zadruzi 5 kontra savjetovao, nemoj ulaziti u vezi sa ovom, nemoj ulaziti u vezi s ovim, nemoj da prevari ženu. Oni su sve kontra uradili. Znači, caru govorio ne treba ti Dalila, Dalili govorio ne treba ti car, Guri govorio nemoj da vara ženu. Ovom, kogod je bio u problemu, ja sam mu govorio za njegovo dobro, sve su kontra uradili. Miljanu se smirio. Ove sezone ću da im govorim sve nešto kao kontra, da vidim da li će uraditi ispravne stvari. Aha. Što ste me to rekli, kako ja nisam teo da vam dam intervju? Stalno me isto pitate, ja mi sam govorio, žurio ta nešto. Ovi trče, znamo se 150 godina, kaže, mani, pusti, šta ima da ja... Vi odmah, ovoga, Miki, nešto. Zato što narod tebe voli da te čujem i to ću narodno da priuštimo to što ti... Sad bi ja nešto rekao, pa vi to dobijat neću. Željko ti je Miki najviše zamerao, kaže da si spavao 10 meseci. A nije Željko što šavi. To zato što mene ovi napadaju. Lepo. Nisam ja kao Mića da mogu da budem makar. Dođi Mićo, molim te. Ajde. Ne, da ja sam mlad kao Mića pa da mogu da ustajem na vreme, da idem da sve, da plivam. Kako me Miki hvali? Ja sam stariji od njega 10 godina. Ja sam 10 godina stariji od njega i zato znači, ja meni treba odmor. Znači, on nema visok krvni pritisak, ja imam visok pritisak, ja moram malo krvni. Meni se svi nalazi kao kod bebe, tako da znate sve. Ali Mićo, da li se slažeš, pošto mene za to... Da li sam ja aktivniji bio Miki, nego ovi što su bili za stolom, nisu ništa. Samo da znate da je Miki pred vađeni krevi pojao 4 jaja, pola kile kobasica. Nije doručko, jeste.
Ja zaborio ja doručku, popio Coca-Colu, nisam 4-2 jajeta, dve kobasice i krompirića. Tako da ću malo ovo hemoglobini i to, da, tako, ali zdrav sam. Ja mogu ja da idem, mogu. Može, može. Hvala, prijatno. Mogu i ja. Kako biznis ide? Kako napreduje? Mangalice, proizvodi? To pričamo. To radi moj drugi oca. On je za to zadužen, u Progaru tamo. Ja sam tu više sada, pošto stavno, nisam promoter, radim, ja držim isto svinje, ali sam više u realitiju nego ovdje, ne mogu tome da se posvetim koliko treba, ima čovjek koji to radi, koji isto ima naravno platu, ali sam tu, u kompenzaciji sam sa tim mojim prijateljima. Hoćeš ti krenuti svoj biznis kad završiš sad sa realitijem? Ne, ja proizvodim svinje, a finalno to radi taj moj prijatelj. A proizvode oni, okej. Ja sam svojim proizvodnjom. Ovo svinja. Da. Mislim, proizvodnja u svinju. Uzgojem. Dobro. To bi bilo dobro. To, Miki. Hvala, eto, vidite da sam vam dao. Jesi. To je to, hvala. Hvala, Miki. To vam isto pritate. Sad je sveže sve. Narod ludi, druži, normalno. Narod. Onda ne. Hajmo. Prki, jel treba prevoz? Pa da, ovu dasku. Prki, vidimo se!